Jesi sila oko moje. Evo me, Melisa, aj majke, ti objasni mi šta ti hoćeš od mene. Što što hoću od tebe? Pa aj mi objasni, van sjediš jednom gušćom na pet stolica i mene zoveš. Ja sjedim jednom gušćom. Pa sjediš sa Fendijem, sjediš s Arminom Numanovićem, sjediš s Dalom, sjediš s ovim, sjediš s onim i uvaljujete mene, konstantno mi pravite probleme. Uvaljujete mene preko mojih leđa, se obračunavate, pusta me čovječe, ja više ne znam kud udaram, nemojte se igrat s vatrom. Ali onaj, kako ću ja sjeti sa Sendijem, Sendi u Amsterdamu? Pa bi sjedio sa njim, ti si mi sam rekao da sjedio s njim. O znaš ti kad sam ja sa Sendijem sjedio? Pa nije bitno, sjedio si. Ali ja sam sa Sendijem prije tebe sjedio. Ma nije tačno, nego si bio ovdje kod mene, pa mi poslije javio, možeš misliti koga sam sveo, kad sam s tebe vraćao, sjedio sa Sendijem. Sjedi ti s kim hoćeš, nemam ja problem s tim. Samo mene stvarno popustite, jer ja niti imam veze s vašim problemima, ni s tim što mene uvaljujete, kanite se toga. Pa nemam ja problema u životu, hvala Bogu. Pa ja imam, evo ja imam i ne trebaju mi dodatni problem. Pa znam da imaš. Znam da imaš. I nemam probleme koje ti misliš, nego imam probleme što sam u situaciju kakvo jesam, ali ne moš mi ti tu pomoći i završeno. Pa znam, čitavo stanje. Ja ti mogu pomoći da hoću. Mogu ti pomoći. Ne može meni tu niko pomoći, ne treba mi ničeja pomoći. A mogu, Buna. Znaš da, mogu sve kad ja hoću. Ma ne možeš, vjeruj mi. Pa mogu 100%. Više ja tebi mogu pomoći nego ti meni. Mene ne možeš ti pomoći. E, dobro. Samo ja tebi mogu pomoći. E, dobro. Jesi bio kod Zike, kako mi je Zika? Elhamdulillah, što se nisi javila kad sam te zvao? Pa nisi ni bio kod njega. Pa ja bio u zatvor. A možda si bio u zatvor, ali nisi bio kod Zike. Provjer malo bolje. O, provjerila sam. Nisi. Što zvala advokata, ono? Kojeg bolan advokata? Ma ne izmišljaj, Melice, stvarno. Sjedi na loptu i ne izmišljaj. Kojeg advokata? Kakvu loptu, Buna? Pa sjedi na loptu i ne izmišljaj. Pa ja nikad iz lopte ne izmišljam. Ma izmišljaš djeteta mi mog. Evo kojeg advokata sam ja zvala. Ali čekaj, što tebe prpa toliko fata vezano za mene, majke? Što ti... Ma koja prpa? Jel ti misliš da se ja tebe bojim? Da ti kažem nešto? Nema čovjeka na svijetu kojeg se ja bojim. Ja sam samo Boga dragu. A šta Ziki ja mogu rat, reci mi? Pa ne možeš mu ništa u rat, može tebi Zika. Mene ne može. Nemo me vuć za jezik, ma može, ja ti mogu u rat. Pa eto, hajde ti u rat, meni... Pa eto, nemoj me vuć za jezik i nemoj me tjera da pravim stvari koje nisu ni... Pa neću da ti uradim. Pa da, volio bi da uradim. Ali provociraš me, hoćeš da nešto uradim. Pa volio bi da mi uradiš. Pa ja bi volila da ti Ziki nešto uradiš. Pa da te satarem. Koga? Tebe. Ne zaboravi da je tamo. A znaš ko je sve tamo? Ma znaš koliko me boli kurac ko je tamo. Pa kažem ti, nemoj. Pa znaš li ti čiji sam ja svjedok? I to mi ga uskali nek dan. Šta? I to mi ga uskali nek dan. Pa ja mislim da možeš imat problema. Ne moraš s ovima ovdje, ali možeš imat problema s ljudima čiji sam ja svjedok. Pa znam ja čiji si ti svjedok, a ti s drugim ljudima sjediš koji su protiv tih ljudi za koje si ti svjedok. Nije tačno, ja sam sjela s Daliborom Lugonjom i sjeću svaki put kad me nazove. I nemoj mi samo ti držat predavanje s kim ja trebam sjediti, s kim ne trebam sjediti. Ma ne znam, jeba, Sela, ja ste rekao, ti kako si nastavila, samo izi tim tempom, pa vi ćeš dok li ćeš dogurat. Ma nemoj se ti sekirat za mene, samo ti za mene sekiraj se ti za sebe. Bo nemam ja sekiracije u životu, hvala Bogu, čisti, a? Pa super, blago tebi, ja imam sekiracije u životu i ja je rješavam, ne rješavam je niko drugi. Moja Sela, šta ima? I nemoj izmišljati stvari. Znači, niti zvala advokata, niti imam razloga da zovem advokata, niti te Zika primio. Pa ti govoriš da sam zvala advokata. Kojeg advokata, Bolan? Pa imaš ti advokata. Misliš da se Zika tebe boli? Pa imaš ti advokata ti tam. Pa što će zvati advokate? Znam da je Fahrija odustao od svega. Ma ko kaže? Ma ja kažem. Ma nisi dobro informisan. Treba Čiku platit. Šta? Treba Čiku platit.
Pa čiko je plaćan i više nego što treba. Brani kuću tu da te ne uzmu. Poslušajmo, ako toga si pozabavio. A ovo nemoj ti vamo... sakirat za moju kuću. Kućnicu mi uzeli, još će mi vratiti sve ono što su mi uzeli. Ma neće, neće. Šela, to ti misliš da hoće. Ma dobro, eto, ti si informisan, super, pa ja nek dođu odmah, nek uzmu. Pa ma ti ne znaš ništa, eto, koliko ko? Znaš, što mi nisu uzeli do sad kuću. Pa uzet će polako, idu ljudi postepeno. Pa kako, na konto čega? Pa idu ljudi postepeno. Pa nema postepeno, to se uzima u postupku. Pa to polako ide, da, da ma oni ne polako bolam, polako, ti nisi pravnik, ti nemaš pojma o čemu pričaš. Kad se oduzima, oduzme se u toku postupka. I sve što je oduzeto, oduzete u toku postupka. Ne može se naknadno oduzmati. Ja. I nemoj se ni za to brinuti. Imam ja gdje, evo nek uzmu i kuću, ali je ne mogu uzeti. I nemoj se sekirat ni za ziku. Ma ne sekiram ta ženska glava. Ne, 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 znam onda što me zoveš, što mi pričaš to. Znaš ti gdje je zika, znam gdje je zika, zika je u zatvoru i bude mu dlaka s glave falila, prvi koji će nas rada bit ćeš ti. Ma ne moš ti do mene doći. Ma to ti misliš. Pa vjerujem da ne možeš. Pa ja sam dolazla i do ozbiljnijih ljudi nego što si ti, ti si obični balovac. A to ti misliš. Pa dobro, raspitala sam se ja malo o tebi, ja znam ko si ti. Šta sam, ko sam? Pa nebitno. Pa ko sam reci, eto, hajka reci ko sam. Pa eto, rekla sam ti, obični balavac koji spletkari. Obični balavac, pa jesam se tebi možda predstavio kao balavac. Pa predstavio si mi se Melisa Behadarević, zonio mi dva cekera, pa onda igrao tri igre, uvlačio me u stvari u koje ja neću da budem učena i tako, tu si mi pokazao svoje pravo lice, tako da ja stvarno ne znam što me zoveš. Ja pokazao svoje lice. Jesi. Pa nisam, sam samo pustio da vidim kako će se ti odnos, kakva ćeš ti bit prema meni i znaš. Ma kako ću bit, bolam, puste mi razgovor, laješ na mene koker. Lajem na tebe. Laj, evo i dalje, laj, do ujutru laj. Pa ja ako budem lajo, neće valjati, ja govorim za tvoje, za tvoje ma nemoj dobro. Ti meni ti gubiš... prijeti, slušaj me ma sad. Ma ko ti prijeti? To, pa nemoj, neće valjati, ta rečenica ako ja budem lajo, neće valjati. Ponovi je još jednom, pa ćeš ići šta će te snaći. Noste se u pičku maternu, je to. I taj ko te nagovara, i taj ko te šalje da me zoveš, i taj ko ti govori zika će dobiti 40 godina, uzet će ti kuću, uhapsit će te, hajde dođi ti, molim te, utiči ti, nek me uhapse. Nosite se više u pizdu maternu i ostavite me na miru. Pa jesam ti ja kriz i mene i ziku, jel ti jasno? Pa jesam ti ja kriz zbog tog stanja. Ma zbog kojeg stanja? Pa sa mnom da se ostala u normalnim odnosima je dobro i ja sam ti mogla završiti. Ma kako ću ostati s tobom u normalnim odnosima, bo vam laješ na mene koker. Pa možda je... Nemoš ti bit pa... dobar sa mnom, donijet mi dva cekere, onda pa... nakon 5 dana otići i lajat na mene. Rekao sam ti, nemoj spominjati, nemoj spominjati te cekere i kese, to me moram interese. Moram spominjati jer to je naš kontakt, to je prvi naš kontakt. Ma jebe se meni za cekere, ba. Meni pa meni se ne jebe, meni je to ja, drago mi je što si mi donio cekere, hvala ti. Ako ti kako mogu odušiti, odušit ću se, ali molim te, ne petljaj se ni za mene, ni za ziku, ni za bilo šta. Možeš mi se odušiti, skloni se od tih ljudi i to je to. Ma od kojih ljudi, Bolan? Ne govorim ti džepa. Ma od kojih ljudi da se skloni? Kojima si na katoru sjedla i pila kafu? Ma nemam ja se od koga sklanjat. Mene kad nazove Dalibor Ugonja da me pita za tekst, imam pravo da se nađem s njim i tačka. Super, eto, ja sam novinar i imam pravo da se nađem. Sutra tekst o tebi kad napišem, pa me ti zovneš, ja imam pravo da se nađem. Pa eto, napiš. Duža sam se naći. Pa eto, napiš. Pa ne, govorim ti primjer. Pa eto, ja bih volio da je napišeš. Eto, ja kim god sam, o kome god sam napisala tekst, kogod me je zovnao da se nađem s njim, ja sam se našla. Pa nisi ti moj tata, bolam da mi ti određuješ s kim što naći. Bo ne određujem, ja te govorim za tvoje dobro. Pa nemoj ti se brinuti za moje dobro. Ja 6 godina plivam i dobro plivam. Joj, ti Bože. Se samo nemoj brinuti za mene na način na koji se brineš. I nemoj se brinuti za ziku. Jel okej? Okay? Ma nemoj sa šta brin, bo ja sam te rekao. Pa nemoj, pa evo rekao si mi. Ja sam tebi rekao šta mislim i šta je dobro za tebe, a ti vidi sad šta kako ćeš. Ja ne šta mogu pomoći, ja sam ti tu, ja mene... ću pomoć, znaš. Ma nisi ti meni tu, ne možeš ti sjeti sa mnom,
ne sjediti, nego nazvat me na telefon, pitat kako sam mogu šta pomoć i onda otići s Arminom Numanovićem i lajat na mene. Možda je to taktički bilo, ne znam šta se spremalo, ali eto, misliš što hoćeš, nećeš preko telefona da pričam. Pa zna, da, zna jedan čovjek za to, ali saznaće se eto. Ma dobro, nemojte, molim vas, više taktičkih igara nikakvih, samo mene izuzmite iz tih dobro. Taktičkih igara. Dobro, dobro. Ja se znam ni od brand, nisam ni sama, ne treba mi niko govoriti šta da radim, ne treba mi niko govoriti kako da postupam, ja sam dovoljno pametna, imam dovoljno godina, dovoljno iskustva da ja znam kako ću postupiti. Ja. Dobro. Eto. A to šta je bilo i šta se igralo, to ćeš saznat, što se pričalo, ta priča i svašta nešto, to ćeš saznat. Koja priča? Pa to, a to protiv tebe što se kaže pričalo. Od strane pa to mene. Što si ti pričao. Pa ja, pa skontat ćeš što se tu radilo. Nema, zato nema opravdanja. Ima, pa, ma ima. Nema, pa evo reci mi koje je. Šta ćete reći? Pa reći koje je opravdanje, da danas mi šalješ sekere, nakon 5 dana laješ o meni. Nije to bilo nakon 5 dana, onaj... Ali... Nebitno, nakon mjesec, eto, nakon 2 sedmice, kad god. Molim. A pričam na telefon, halal, čao. Onaj, što sam ti htio reći? Sjećaš se ti ko te nazvao odmah poslije napada na Skenderi? Jel se možeš sjeti? Kakvog napada na Skenderi? A kad te Numanović napao na Skenderi, ko je nazvao odmah? Nešće, vam Boga, dosta ljudi me nazvao. Kako, ja te prvi nazvao i saznao ja u Zenci prvi da te Numanović napao na Skenderi. Ja sam s Tibrom sat vremena na telefon pričao ja. A sad si odjednom s Tibrom pričao, pa ti mene jučer reče da ti nemaš veze s Tibrom. A ja sam se javio se na tvoj telefon. Pa nemoj se petljati. Pa lažni Sipova se javio se na tvoj telefon. Petljaš se, Melise, petljaš se. Pa jel se lažni Sipova koji ti u kući sjedi? Upadaš u stvari kojima nisi dorastao. Pitam te, jel ti lažni Sipova tu noć sjedio u kući, jel te evakuisao gdje ili u sporednu ulicu? Ja nazvu, on se javio na telefon tvoj, na tvoj broj. Jel se javio lažni Sipovac? Pa lažni Sipovac, što si ti u kontakt s lažnim Sipovcem? Nemam ja s halama uopšte kontakta, što ćem tu? Ma jok, nemaš. Sve je tako kako ti kažeš. A što imam s određenim ljudima koji mi valjaju život? Šta je to meni Cibra valja u životu? Ja niti šta govorim, niti kažem. A šta mi je Cibra valja u životu, ja budem s tim kontaktom? Sjedi s ovim. Pa ne znam što se uopšte upetio u bilo šta. Šta? Pa ja sam s tobom imao kontakt, nisam ja s Cibrom imao kontakt, mene Cibra ne interesuje. Nisi sa mnom imao kontakt, ti s meni donio 2 cekera, poslije toga si mi došao u preskutu, nismo 2 sekunde progovorili. Na Facebooku sam te lajkovala kad si mi rekao da ti cura umire i to je sam naš kontakt. Koliko puta se nisam javila. Jednom sam samo rekla, nemoj pravit probleme, ima policija, neko ne rješavaju. Sad će policija pomogla, pita, daj mi daj odgovor. Jel tako bilo, evo yes. Samo mi je odgovorio. Yes. Daj mi daj odgovor, sad će policija pomogla. Ma nije meni, nego tebi, ja nisam htjela da ti staviš probleme, da imaš problema s policijom. Ba, meni ne treba pomoć problema, policije. Sad s policijom, sam ti ja rekao jednom za policiju tu. Pa ja sam tebi rekla. A šta sam ja rekla? Ja sam tebi rekla jer si se napio i rekao da hoćeš da napraviš belaj. I ja ti kažem, nemoj praviti nikakav belaj, nemoj praviti probleme, uhapsit će te, ostavi, policija će to sve riješiti. Pa tako jeste, ja bi izašao opet, odmah, u roku sat, dva. Pa dobro, ti si super specijalac, ti ćeš izaći u roku od sat. Pa znam ja što ću izaći. Znam ja što ću izaći. A šta sam ti ja govorio? Neće ti to biti riješeno, neće ti biti završeno. Jel ti Zika izlazio s tim svima na kafu i šta se na kraju završilo? Gdje su svi? Pitam te na to realno. S kim na kafu? S kim? S Daliborom Lugonjom? Ne, s Daliborom Lugonjom. Jel sa pa Cijelom Dumanjićem? Pa nije izlazio s Daliborom Lugonjom i zato sam ja sjela s Daliborom Lugonjom jer okom god pišem imam pravo da mu kažem
Tako je i tako je. Super. I sješću kad god me Dalibor Lumija zovne, jer sam dužna, ako sam napisala tekst o njemu, sješću sa njim. Super. I o tebi, i o majici svojoj, i o Naseru Kelimendiju, i o Fahri Radonjić, sutra da me zovnu i da me pitaju, jesam, ovo sam napisala i kraj. Dobro, to pošto. I to tako ide u novinarstvu, okay. Ako niste znala. Ja sam znam u novinarstvu kako ide, itekako dobro. Pa onda da znaš, ne bi ti bilo ni malo čudno što ja sjela s Daliborom Lugonjom, ali očito ne znaš. Ali ti si me napisala u poruci, ja sam sjela za tvoje dobro i Cibrino. Što ti sjeda s njima radi mene? Ja s Daliborom... Šta sam ti napisala? Pa napisala u poruci na Viberu, ja sam sjela zbog tebe, kaže, i Cibri, s njima na kafu. Ja s Daliborom... Što ti poludio, Balan, čije ti poruke čitaš? Pa uslikaš ti screen da vidiš, šta, poslaš šta si mi napisala ti. Pa super, pošalji, to nema veze s mojom porukom. Pa to si ti napisala isto, tako onaj... Nisam ja napisala, evo sad odem u MUP da vještači, ima telefon pa ćeš vidjeti. Ma šta ćeš vještačit, ja ti kažem prije... Pa nemoj izmišljati priče, Nelice, jer ja svaku priču mogu provjeriti. Slušaj, i to s Daliborom. Prije na par sati ja s Daliborom se i čuo i vidio i onda je Dalibor s tobom izašao. I ti mene pa telefonu ja govoriš, evo me u mene... Pa ja to znam. A što si mi na telefonu rekla ono Merkatoru? Pa zato što sam čula šta se pričao. Zato sam čula šta se pričao sa onim Snomanovićem. Ali ne možeš meni valjati, ja sam ti jednom, zato Šela ja rekao, znači, možeš govoriti milion puta, evo me s ovim, s onim, ja u sekunde proverim gdje si, šta si ženska glava, ne možeš meni nikoga lagati. Ma ne, ne, da ti kažem nešto. Prvo ti nemaš mene pravo provjeravati ni s kim sjedim, ni gdje sam, ni kako sam. I to nek ti bude zadnji put u životu. Dobro zapamti šta sam trebala. Ne pamtim, treće, ja pišem. Ja imam pravo da sjedim s kim ja hoću. Četvrto, ja znam da si bio s Lugonjom. I ja? Peto, mene boli kurac s kim si bio i jesi li bio. Yes. Dino me Nasero spojio s njim i zvao Lugonja. Eto šta je bilo. Ne znam ni ko je Dino, ne znam ni ko je Naser i ne zanima me. Ma ja, ne znaš ti ništa. Sve ništa ti ne znaš, a vamo djelima radiš. Nema veze. Nemoj sikera za moja djela, Dalibor Lugonja ima pravo da sazna istinu. Znači, da sazna ono što se njega ticalo, koji svi ljudi, ja sam 10 godina radila ko novinar, kogod me je zovno da me pita, ja sam se sa svakim našla. Super, pa i svećim mangupima i od Dalibora Lugonje, i od tebe, i od petog, i od desetog. Pa da sastavi onaj tekst o meni dobar onda, ako si toliko dobra novinar. Da imam od tebe zaostavljeno. Ja da sam dobra novinarka, ja samo kažem da kad napišem tekst, ja sam se dužna odazvat onome ko me zove, o kome pišem tekstove. I nemoj me, molim te, ti kontrolisat i ti mi govorit šta da radim i kako da radim. Nema, od tebe ne kontrolišem ništa. Ja sam ja s tebi od početka neke stvari trubim i mimo telefona, znaš ti to dobro. Znaš ti to dobro. Znam ja svašta, Melisa. Pa jeste. Samo nije za telefona. Pa o tebi znam svašta, ali nije za telefona. Pa upravo. Znaš šta sam ti pričao i govorio i koliko sam savjetovao te za neke stvari. A za koje? Sam... Pa onda ideš s Arminom Numanovićem i laješ na mene. Nemoj me, molim te više sam... savjetovat i nemoj biti dobro namjeran prema meni. Jer kad nakon znaš lajat o meni Arminu Numanoviću, ja ne mogu nikako vjerovat da ste i meni prijatelj. Ali da mi sam citiraš, šta sam lajo za tebe? Ne mogu stvarno citirat, nemam živaca, nemam vremena, čistim kuću i ne mogu više da se vraćam na tu stvar. Dobro, kad ja budem tu, ja te fino nazovem, najavim ti se, dođem, spustit ćemo se u palmu dole, sješćemo, aj ti kao popci, ja ti se ispričat sam. Nećemo sjedit ja i ti, nećemo pit kafe. Od koga? Foto, dok odbija, znači ne smiješ. Od koga? Jel me tebe stvar? Pa ja znam, pa eto, dok ne... Ne, nego ne mogu da sjedim s dupljim igračima, s njima neću da sjedim. Ja dupli igrač. Jeste, ti dupli igrač, jer kad sam čula šta si izgovorio, ti si dupli igrač. Bože, sad čuvaj, saklan. Ja sam... Nema veze, halal ti od mene šta god si uradio. Nemoj mi halal s majke, nemoj bogat. Halal ti od mene sve. Samo se nemoj više petljati, nemoj mi ti glumit prijatelja i onda otići lajat Armin Numanoviću na mene. Ako možeš ikako se suzdržati, ako ne možeš laj koliko hoćeš.
Tako su i oni glumili prijatelje, pa šta su radile? Ko? Pa znaš ti dobro ko, da i ne imenuje. Pa ne znam ko, nemojim pričati u šiframa, bolam reći normalno. Pa jel Sejo Dumanj glumio Ziki prijatelja? A ma ne interesuje me, bolam Sejo Dumanj. Pa tako i sad isto. Izlazi s Daliborom, izlazi sa onim nomadom. Pa ja izlazim s Daliborom prvi put u životu vidim Dalibora i nemoj mi ti govoriti, to ću sjest Daliborom. Pa dobro je to. Dobro. S njim sam cijela jer sam pisala tekst o njemu i sjest ću opet ako treba. Ja skajem, ne znaš kakva se igra igrala za Numanovića, a igrala se za tebe. Jer ne znaš šta se spremalo. Ma boli spremalo. Me kurac, pa evo, hajde, svete mi vi, nek me uhapse. Pa što ću ja sređivat da te hapse? Pa eto, ti si svemoćan, ti sve znaš, ti si informisan, svedi mi ti, nek me uhapse. Evo da ga vidim, samo ko će doći pa će me uhapsit. Pa što ću ja sređivat da te hapse, ti svojim djelama... Pa ti to pričaš, pa ti, jesi ti juče rekao spremat se klavir. Pa jel ti misliš da ti mene možeš prepast? Pa ja sam saznao samo da sviranje klavira. Pa evo ja ti kažem da lupaš. Ne lupam. Da pričaš glupo. Ma ne lupam, vjerujem. Ja sam ti rekao, nastaviš tako, spomenut ćeš me kad tada ko bude. A kako tako? Što sam sjela s Daliborom u ugonju? Pa nije samo... Izvini, tata, nisam te prepoznala. E... Znači, radila se šuška iza leđa i to jebena je krupna, to što se pričalo sa Novanovićem, što sam ja pričao i šta sam pričao, to je išlo samo za tvoje dobro, ali nema veze, zaprdilo se na kraju meni, zaprdilo se... Nemoj, molim te za moje dobro. Da onako pričaš za moje dobro, onda ja ne znam šta je za moje zlo. E, Sela, rekao sam ti jednom, nismo djeca. Znači, djeca nismo. Naravno da nismo. Ti igraš stvari, igraš igru koju nisi dorastao, Melise. Ja igram. Upamti šta ti govorim. Igraš igru koju nisi dorastao. Mogu ti ja nešto reći? Jel mangup ako si u zatvoru ili na ulici na slobodi? Daj mi odgovor na to, novinarko. Da ti kažem. Reci mi. Super informisani. Zika može puno više stvari uraditi iz zatvora nego što i ti možeš sa slobode. Smiješ se opklat? Smijem se opklat. A eto, nek Zika uradi šta hoće iz zatvora, da vidim šta će uraditi. Ziki nije u interesu da uradi išta. I Zika ne zna ništa o ovom. Zato što ne može se pomaketi od tamo. Ma ko ti ne kaže? Ne smije mrdnut. Pa znam ja šta Ma sam... Ma ko ti kaže? Pa dobro, eto vi ćemo. Hajde 13 bacim u sapat. Nema veze, ba. Šta kažeš? Nema, reko, veze. Ti njemu reci nek uradi bilo šta evo ja čekam. Neću Ma ja ne želim, bolam, da moj muž pravi probleme ikako je niti njemu to u interesu. Shvataš li ti? Vama je dosadno, vi ste besposleni pa pravite probleme. Pa šta ću napravio para u životu i ne trebam ništa više. Sad se zajebam. Pa super, pa idi sad troši pare, nemoj se baviti tuđim životima. Pa eto. Super. Pametnije ti je to nego da se baviš mojim životom. Izviknim. Polako, spomenut ćeš ti mene, rekao sam ti. I ti mene. Nemam ja tebe šta spominjati, sam ti mene možeš spomenuti za neke stvari. Vjerujem da ja tebe ne i onaj, kako si rekla, dupli igrač bio je u pravu, vidjet ćeš. Pa nego šta si nego dupli igrač? Znam da ja sad s tobom evo pričam normalno, donesem ti... Dva cekera i onda ode mi kaže Marlin Numanović ovaka, naka, ovo, ono, ona meni rekla ovo, rekla mi ovako, rekla mi nako, izmišljaš do boli. I uvaljujete i mene i mislite preko mojih zikini leđa, pa jesi ti istere pisa... pravdu ili nešto uradi. A čekaj, ti si sama sebi bar rupu iskopala što si pisala o momku, jer sam ja kriv za te stvari. Ma ja sam napisala i ja stojim iza toga, bolan, ja sam to njemu rekla i napisat ću opet. Ja kad saznam informaciju, kad je dobijem, ja ću je napisat opet. Evo nazovi ga pa ga pitaj. Mo što ću ja njega nazvati? Ja pa eto nazovi pa provjeri. Eto ti vladaš informacijama pa provjeri šta sam mu rekla. Nisi mu rekla onaj ufacu da si ti tekstove o njemu pisala na onoj stranici Dnevnik. Ma nemoj da lažiš. Nisam ni pisala na stranici Dnevni Ava Sumrak Medija nego na Balkan Breaking News. Imaš i na svom profilu, možda ti pošaljem sliku. Na Balkan Breaking News sam napisala za Armina Novanovića. Slušaj, možda ti pošaljem... Još da nis dobro informisan. Alo, pa imam skrinove, Buna, šta si na dnevnom, a vas... Pa nek imaš skrinove, pisala. Bolan, lako je prenijeti tekst s drugog portala. Eto koliko ti nemaš veze u svemu.
Slušaj, ja nisam glup, nisam dijete. Pisala si na svom profilu javno Arminu Nomanović kako je narkodiler i pisala si Ma o šeji ja kojima je glavu pisat rapio. Na svom portalu. Ja napišem tekst za portal Balkan Breaking News i prenesem ga na svoj Facebook. Ali na svom profilu si javno napisala ti kao status Arminu Nomanović kao narkodileru u glavnom Sarajevu. Je tako napisala? Napisala sam tekst o njemu, svataš? Ja? Tekst sam o njemu napisala. I šta si rekla čovjeku u Merkatoru kad ste sjedli? Rekla I da si, ja stojim napisala iza i da ću ja ga opet napisala. Jel tako? Ti rekla da stojiš iza svih tekstova onaj, o Arminu Nomanoviću koji su pisani, jel tako? Rekla sam, ja stojim iza toga, ja sam napisala taj tekst. A ja ti kažem da nisi rekla, jer me čovjek rekao to. Armin, lično Romanović. Pa hajde uvedi Armina Romanovića ovdje pred moju kuću i ti dođi pa da na kuću dovoditi pa da na kraju ispadne i mi ti došli da te napadne. Neće ništa, ja se ne služim tim igrama. Eba. Pusti. Pusti Šela. Bogat. Pusti Boga. Ja sam rekao kad se staloži sve, kad sve dođe na svoje skolo. Da ti kažem nešto. Ja se ne bojim ni tebe, ni Armina Romanovića. Što se mene bojati? Znači ja što sam napisala... Ja ako sam napisala tekst o Arminu Numanoviću i ako je tebi Armin Numanović rekao da ja to nisam rekla, onda laže. Sačkaj nešto. Jel napao tebe i Cibru na Skenderi? Jel napao te on? Numanović. Mene. Nije, slao mi je poljubca. Pa sam mu rekla drugi put kad mi pošalje poljubac da će ostati bez ruke. A jel ti rekao da ti jebe djeta ziknuo da će ti kuću zapaliti, tako Ma to? Ma ja sam gledala, bolan, oće li pišu Liza biti pucat u mene, halo. Aha. A Cibra toliki mangup i 24 sata je s tobom provodio, što se nije zauzeo za tebe? Pa to ti pitaj, Cibra, ne znam što mene pitaš. Za mene se niko ne treba zauzimati, jel tebi jasno? Ja imam ljude koji se za mene zauzimaju. Pa vidim koliko se zauzimaju za tebe dok je dogurala, eto koliko se zauzimaju ljudi za tebe. Pa nemoj ti brin dok sam ja dogurala, ja sam daleko dogurala, mnogo dalje nego što ti ikad dogura. Ne do mi, Bog da na taj način doguram, vjeruj mi. Vjeruj mi da bi Boga molio da doguraš do one dok sam ja dogurala. Ne treba mi doguravanje, tako kao tvoje, vjeruj mi, ne do mi, Bog. Nime niko tvoje, jer ja čisto igram, nemam oraha u džepu, a vi svi imate. Nemam ni ja oraha, što će mi oras? Ma jok, kako nemaš? Što će meni oras u džepu? Ne znam, što će, samo ih imaš, a ja ih nemam. Vjerujem, ja ih nemam. Imaš. Naj. Eto, kažem te, za Cibru. Glumio je Sipovca lažno, glumio ti telohranitelja, što pička nije izašao iz auta. Ama ne, ti ne zovi Cibru, bo vam pa raščiste s njim. Pa pita njega što me nije branio. Šta je naš Cibru? Što sa mnom raščišćavaš to? Šta kažeš? Što sa mnom raščišćavaš to? Pitaj Cibru što me nije branio. U nama Cibru šta pitat, Bona? Meni je Cibra sve rekao ono noć kad sam nazvao tebe pa mi se on javio. Ja ne mogu, kaže, raditi ništa, ja sam čovjek, kaže... pod državom, pod značkom. Kojom si ti značkom čovjek živ bio? Kakvom značkom? Lažnom značkom, jel? I šta ja imam s tim? Pa što su vodala gurbeta oko sebe? Ja pod značkom. Pa što su vodala gurbeta sa sobom? Baksuža. Što su vodala sa sobom, Baksuža? Što ga neću vodat? Pa što si ga vodila pa ti uvalio probleme, eto. Vodala ga i sad ti uradio, zaprdio te na kraju, pokušao ću stvar zaprdio. Pa super, eto, pa vratit će se to sve. Vratit će se u kurcu, eto, vratilo si za Ziku, pa Zika ti leži u kape dom, šta ti se vratilo? Pa dobro, jest, leži, ali neće do vijeka ležat. Šela, ajde završim na ovom, kad budem gore, ja što fino nazvat, spustiš se kulturno u Palmu, 10 ljudi ako šu sama, jebijem se, pa ću maj ti popričat, pa ti ponovi, ono. Pa ću maj ti popričat sami, ja što pokazat neke stvari, pustiti da ih pregledaš na telefonu sve. Pa ću vidjeti ko je dupli igrač. Mene to ne interesuje, Nelce, kako tebi nije jasno. Da vidim ko je dupli igrač. Sela, da vidim ko je dupli igrač. Mene to, ne, pa ja sam vidjela ko je dupli igrač. Pa ko je dupli igrač, što sam išao na tvoj vama stranu, ha? Ma kako si išao na moju stranu, laju Arminu Numanoviću na mene, bolam? Pa nemoj se ponavljam 10 puta. Laju Arminu Numanovića. Ja? Aha. Što sam laju, znaš što sam laju? Pa ne znam, valjda si takav u prirodi. Takav, pa ja sam lijep u prirodi, eto, imala si priliku me vidjeti par puta, eto gore. Pa ne znam. Nisam ružan. Ružan nisam.
Ali sam išao u tvoju korist taktički, što ti kažeš dupli igrač, ali išao taktički, znaš, da neke stvari navučem, smekšam i da se skonta... Ma kakav taktički bolan lajat, na nekoga bljuvat, lagat, izmišljat, kakva je to taktika? Ako imaš pik na nekog, logično da ćeš se onaj nastavit uvući, što se kaže, u guscu i pokušati da stekneš povjerenje pa da onda zaprdi slatko. Znaš ti to dobro i tekako, ne moram ti havdisat o tome. Vlačit u... Šta? Halo? Pa napisala ovu poruci na Viberu, ja sam sjela zbog tebe, kaže, i Cibre, s njima na kafu. Ja s Daliborom... Što ti poludio, Balan, čije ti poruke čitaš? Pa uslikaš ti screen da vidiš šta, poslaš šta si mi napisala ti. Pa super, pošalji, to nema veze s mojom porukom. Pa to si ti napisala isto, tako onaj... Nisam ja napisala, evo sad odem u MUP da vještači, ima telefon pa ćeš vidjeti. Ma šta ćeš vještačit, ja ti kažem prije... A nemoj izmišljati priče, Nelice, jer ja svaku priču mogu provjeriti. Slušaj, i to s Daliborom. Prije na par sati ja s Daliborom se i čuo i vidio i onda je Dalibor s tobom izašao. I ti mene na telefonu govoriš, evo me u mene... Pa ja to znam. A što si mi na telefonu rekla ono Merkatoru? Pa zato što sam čula šta si pričao. Zato što sam čula šta si pričao sa onim Numanovićem. Ali ne možeš meni valjati, ja sam ti jednom, zato Šela ja rekao, znači, možeš govoriti milion puta, evo me s onim, ja u sekunde proverim gdje si, šta si ženska glava, ne može meni nikoga lagati. Da ti kažem nešto, prvo ti nemaš mene pravo provjeravati ni s kim sjedim, ni gdje sam, ni kako sam. I to nek ti bude zadnji put u životu. Dobro zapamti šta sam ti rekao. Ne pamtim, treće, ja pišem. Ja imam pravo da sjedim s kim ja hoću. Četvrto, ja znam da si bio slugo njom. I peto, mene boli kurac s kim si bio i jesi li bio. Dino me nasero, spojio s njim i zvao Lugonja. Eto šta je bilo. Ne znam ni ko je Dino, ne znam ni ko je Nasr i ne zanima me. Ma ja, ne znaš ti ništa. Ništa ti ne znaš, a vamo djelima radiš. Nema veze. Nemoj sikera za moja djela. Dalibor Lugonja ima pravo da sazna istinu. Znači, da sazna ono što se njega ticalo, koji svi ljudi, ja sam 10 godina radila ko novinar, kogod me je zovno da me pita, ja sam se sa svakim našla. Super, pa i svećim mangupima i od Dalibora Lugonje, i od tebe, i od 5. i od 10. Pa da sastavi onaj tekst o meni dobar onda, ako si toliko dobra novinarka. Da imam od tebe zaostavljeno. Ja da sam dobra novinarka, ja samo kažem da kad napišem tekst, ja sam se dužna odazvat onome ko me zove, o kome pišem tekstove. I nemoj me, molim te, ti kontrolisat i ti mi govorit šta da radim i kako da radim. Nema, od tebe ne kontrolišem ništa. Ja s tebi od početka neke stvari trubim i mimo telefona. Znaš ti to dobro? Znaš ti to dobro? Znam ja svašta, Melisa. Pa jeste. Samo nije za telefona. Pa jeste. O tebi znam svašta, ali nije za telefona. Pa upravo. Znaš šta sam ti pričao i govorio i koliko sam savjetovao te za neke stvari. Za koje? Pa onda odiš s Arminom Numanovićem i laješ na mene. Nemoj me, molim te, više savjetovat i nemoj ti dobro namjeram prema meni, jer kad nakon znaš lajat o meni Arminu Numanoviću, ja ne mogu nikako vjerovat da ste i meni prijatelj. Ali da mi sam citiraš, šta sam lajao za tebe? Ne mogu stvarno citirat, nemam živaca, nemam vremena, čistim kuću i ne mogu više da se vraćam na tu stvar. Dobro, kad ja budem tu, ja te fino nazovem, najavim ti se, dođem, spustit ćemo se, upavamo dole, sješćemo, aj ti kao popci, ja ti se ispričat sam. Nećemo sjediti ja i ti, nićemo pit kafe. Od koga? Foto, dok odbija, znači ne smiješ. Od koga? Jel me tebe stvar? Pa ja znam, pa eto, dok ne... Ne, nego ne mogu da sjedim s duplim igračima, s njima neću da sjedim. Ja dupli igrač. Jeste, ti dupli igrač, jer kad sam čula šta si izgovorio, ti si dupli igrač. Bože, sad čuvaj, saklan. Nema veze, halal ti od mene šta god si uradio. Nemoj me halal smajke, nemoj bogat. Halal ti od mene sve. Samo se nemoj više petljati, nemoj mi
ti glumit prijatelja i onda otići lajat Armin Manoviću na mene. A. Ako možeš ikako se suzdržati, ako ne možeš laj, koliko hoćeš. Tako su i oni glumili prijatelje, pa šta su radile? Ko? Pa znaš ti dobro ko, da i ne imenuje. Pa ne znam ko, nemoj pričati u šiframa, bolam reći normalno. Pa jel Seo Dumanj glumio Zik prijatelja? A ma ne interesuje me, bolam Seo Dumanj snimi. Izlazi s Daliborom, izlazi sa onim Numanom. Pa ja izlazim s Daliborom prvi put u životu, vidim Dalibora i nemoj mi ti govoriti, to ću sjest s Daliborom. Pa dobro je to. Dobro. S njim sam cijela jer sam pisala tekst o njemu i sjest ću opet ako treba. Ja skajem, ne znaš kako se igra igrala za Numanovića, a igrala se za tebe. Jer ne znaš šta te spremalo. Ma boli kurac, pa evo, hajde svete mi vi, nek me uhapse. Što ću ja sređivati da te hapse? Pa eto, ti si svemoćan, ti sve znaš, ti si informisan. Svedi mi ti, nek me uhapse. Evo da ga vidim, samo ko će doći pa će me uhapsiti. Pa što ću ja sređivati da te hapse ti svojim djelama? Pa ti to pričaš, pa ti, jes ti jučer rekao spremat se klavir. Pa jel ti misliš da ti mene možeš prepast? Pa ja sam saznao samo da sviranje klavira. Pa evo ja ti kažem da lupaš. Ne lupam. Da pričaš glupost. Ma ne lupam, vjerujem. Ja sam ti rekao, nastaviš tako, spomenut ćeš me kad tada ko bude. A kako tako? Što sam sjela s Daliborom u Ugonju? Pa nije samo... Izvini, tata, nisam te prepoznala. E, znači, radila se šuška iza leđa i to jebena je krupna, to što se pričalo sa Novanovićem, što sam ja pričao i šta sam pričao, to je išlo samo za tvoje dobro, ali nema veze, zaprdilo se na kraju meni. Nemoj, molim te za moje dobro. Mm. Da onako pričaš za moje dobro, onda ja ne znam šta je za moje zlo. E, Šela, rekao sam ti jednom, nismo djeca. Znači, djeca nismo. A naravno da nismo. Ti igraš stvari, igraš igru koju nisi dorastao, Melise. Ja igram. Upamti šta ti govorim. Ja igraš igru koju nisi dorastao. Mogu ti ja nešto reći? Jel mangupa ako si u zatvoru ili na ulici na slobodi? Daj mi odgovor na to. Novinarko. Da ti kažem. Reci mi. Super informisani. Reci. Zika može puno više stvari uraditi iz zatvora nego što i ti možeš sa slobode. Smiješ se opklat? Smijem se opklat. A eto, nek Zika uradi šta hoće iz zatvora, da vidim šta će uraditi. Zika nije uradit. U interesu da uradi išta. I Zika ne zna ništa o ovom. Zato što ne može se pomaketi od tamo. Ma ko ti ne kaže? Ne smije mrdnut. Pa znam ja šta Ma sam... Ma ko ta... ti kaže? Pa dobro, eto vi ćemo. Hajde 13 bacim u sapat. Nema veze, ba. Šta kažeš? Nema, reko, veze. Ti njemu reci nek uradi bilo šta evo ja čekam. Neću Ma ja ne želim, bolam, da moj muž pravi probleme ikako je niti njemu to u interesu. Shvataš li ti? Vama je dosadno, vi ste besposleni pa pravite probleme. Pa šta ću napravio para u životu i ne trebam ništa više. Sad se zajebalo. Pa super, et, pa idi sad troši pare, nemoj se baviti tuđim životima. Pa eto, super. Pametnije ti je to nego da se baviš mojim životom, izviknim. Polako, spomenut ćeš ti mene, rekao sam ti. I ti mene. Nemam ja tebe šta spominjati, sam ti mene možeš spomenuti za neke stvari. Vjerujem da ja kreten, tebe i onaj, kako si rekla, dupli igrač bio je u pravu, vidjet ćeš. Pa nego šta si nego dupli igrač, znam je da ja sad... S tobom, evo, pričam normalno, donesem ti dva cekera i onda odem i kažem Armin Numanović uvaka, naka, ovo, ono, ona mene rekla ovo, rekla mi ovako, rekla mi nako, izmišljaš do boli. I uvaljujete i mene i mislite preko mojih zikini leđa, pa jesi ti istere pisa... pravdu ili nešto uradi. A čekaj, ti si sama sebi bar rupu iskopala što si pisala o momku, jer sam ti ja kriv za te stvari. Ma ja sam napisala i ja stojim iza toga, bolan, ja sam to njemu rekla i napisat ću opet. Ja kad saznam informaciju, kad je dobijem, ja ću je napisat opet. Evo nazovi ga pa ga pitaj. Ma što ću ja njega nazvati? Pa eto nazovi pa provjeri, eto ti vladaš informacijama pa provjeri šta sam mu rekla. Nisi mu rekla onaj ufacu da si ti tekstove o njemu pisala na onoj stranici Dnevni Alarm, Sumrak Medija. Nemoj da lažiš. Nisam ni pisala na stranici Dnevni
A vas u mrak medija, nego na Balkan profil. Breaking News. Imaš i na svom profilu, možda ti pošaljem slike. Na Balkan Breaking News sam napisala za Armina Novanovića. Slušaj, možda ti pošaljem... Još da nisi dobro informisan. Halo, pa imam skrinove, Bona, šta si na dnevnom avaru, pa nek imaš skrinove, pisala. Bolan, lako je prenijeti tekst s drugog portala. Eto koliko ti nemaš veze u svemu. Slušaj, ja nisam glup, nisam dijete, pisala si na svom profilu javno Arminu Nomanović kako je narkodiler i pisala si o šteni kojima je glavu rasio. Ma nisam ja mogla pisat na svom portalu, ja napišem tekst za portal Balkan Breaking Ponovi. News i prenesem ga na svoj Facebook. Ali na svom profilu si javno napisala ti kao status Arminu Nomanović kao narkodileru u glavnom Sarajevu. Je svako napisala? Napisala sam tekst o njemu, shvataš? Ja? Tekst sam o njemu napisala. I šta si rekla čovjeku u Merkatoru kad ste sjedli? Rekla ti si da ja stojim iza svih, ja ću ga opet napisat. Jel' tako? Ti rekla da stojiš iza svih tekstova onaj, o Arminu Namanoviću koji su pisani, jel' tako? Rekla sam, ja stojim iza toga, ja sam napisala taj tekst. A ja ti kažem da nisi rekla, jer me čovjek rekao to. Armin lično Romanović. Pa hajde uvedi Armina Romanovića ovdje pred moju kuću. Da hoćeš, neć pre telefona da pričam. Pa zna jedan čovjek za to, ali saznaće se eto. Ma dobro, nemojte, molim vas više taktičkih igara nikakvih. Samo mene izuzmite iz tih taktičkih igara. Dobro. Ja se znam i odbranit, nisam ni sama. Ne treba mi niko govoriti šta da radim, ne treba mi niko govoriti kako da postupam. Ja sam dovoljno pametna, imam dovoljno godina, dovoljno iskustva da ja znam kako ću postupiti. Ja. Dobro. Eto. A to šta je bilo i šta se igralo, to ćeš saznat. Što se pričala ta priča i svašta nešto, to ćeš saznat. Koja priča? A to protiv tebe što se kaže pričalo. Od strane mene. Pa to što ti pričao. Pa ja. Pa skonto će što se tu radilo. Nema, zato nema opravdanja. Ima, nikakvog. Ma ima. Nema, pa evo reci mi koje je. Šta ste reći? Pa reci koje je opravdanje, da danas mi šalješ sekere, nakon 5 dana laješ o meni. Nije to bilo nakon 5 dana, onaj... Ali... Nebitno, nakon mjesec, eto, nakon 2 sedmice, kad god. Molim. A pričam na telefon, halal, čao. Onaj, što sam ti htio reći? Sjećaš se ti ko te nazvao odmah poslije napada na Skenderi? Jel se možeš sjeti? Kakvog napada na Skenderi? A kad te Numanović napao na Skenderi, ko je nazvao odmah? Nešćam, Boga mi dosta ljudi me nazvao. Kako, ja te prvi nazvao i saznao ja u Zenci prvi da te Numanović napao na Skenderi. Ja sam s Cibrom sat vremena na telefon pričao ja. A sad si odjednom s Cibrom pričao, pa ti mene jučer reče da ti nemaš veze s Cibrom. A javio se na tvoj telefon. Pa nemoj se petljati. Pa lažni Cipovac, javio se na tvoj telefon. Petljaš se, Melise, petljaš se. Pa jel se upadaš u stvari, lažni Cipovac koji ti u kući sjedi? Upadaš u stvari kojima nisi dorasto. Pitam te, jel ti lažni Cipovac tu noć sjedio u kući, jel te evakuiso, gdje je li u sporednu ulicu, ja nazvu, on se javio na telefon tvoj, na tvoj broj. Jel se javio lažni Cipovac? Pa lažni Sipovac, što si ti u kontaktu s lažnim Sipovcem? Nemam ja s halama uopšte kontakta, što ćem tu zbaviti? Ma jok, nemaš, dobro, sve je tako kako ti kažeš. A što imam s određenim ljudima koji mi valjaju život? Šta je to meni Cibra valjaju život? Ja niti šta govorim, niti kažem. A šta mi je Cibra valjaju život, da budem s tim kontaktom? Sjedi s ovim, sjedi s ovim. Pa ne znam što se uopšte upetio u bilo šta. Šta? Pa ja sam s tobom imao kontakt, nisam ja s Cibrom imao kontakt, mene Nisi Cibra ne interese. Nisi sa mnom imao kontakt, ti s men donio 2 cekera, poslije toga si mi došao u preskutu, nismo 2 sekunde progovorili, na Facebooku sam te lajkovala kad si mi rekao da ti cura umire i to je sam naš kontakt. Koliko puta se nisam javila? Jednom sam samo rekla, nemoj praviti probleme, ima policija, neko ne rješavaju. Šta će policija pomogla? Pita, daj mi odgovor. Jel tako bilo? Evo, samo mi odgovori. Daj mi daj odgovor, šta će policija pomogla? Ma nije meni, nego tebi. Ja nisam htjela da ti praviš probleme, da imaš problema s policijom. Meni ne treba pomoć policije. Šta će ima problema s policijom? Sam ti rekao jednom za policiju tu. Pa ja sam tebi rekla. A šta sam ti rekla? Ja sam tebi rekla jer si se napio i rekao da hoćeš da napraviš belaj. I ja ti kajem, nemoj praviti nikakav belaj, nemoj praviti probleme, uhapsit ćete,
ostavi, policija će to sve riješiti. Pa jeste, ja bi izašao opet, odmah. U roku sat, dva. Pa dobro, ti si super specijalac, ti ćeš izaći u roku od sat. Pa znam ja što će izaći. Znam ja što će izaći. A šta sam ti ja govorio? Neće ti to biti riješeno, neće ti biti završeno. Jel ti Zika izlazio s tim svima na kafu i šta se na kraju završilo? Gdje su svi? Pitam te nako realno. Na kafu? S kim? S Daliborom Lugonjom? Ne, s Daliborom Lugonjom. Jel sa pa Stijom nije Dumanićem izlazio s Daliborom Lugonjom i zato sam ja sjela s Daliborom Lugonjom, jer okom god pišem imam pravo da mu kažem tako i tako. Super. I sješću kad god me Dalibor Lugonja zovne, jer sam dužna, ako sam napisala tekst o njemu, sješću sa njim. Super. I o tebi, i o majici svojoj, i o Naseru Kelimendiju, i o Fahri, razum ću sutra da me zovnu i da me pitaju, jesam, ovo sam napisala i kraj. Dobro, to pošto. I to tako ide u novinarstvu, okay. Ako niste znala. Ja sam ja znam u novinarstvu kako idete, i te kako dobro. Što se pa onda da znaš, ne bi ti bilo ni malo čudno što sam ja sjela s Daliborom Lugonjom, ali očito ne znaš. Ali ti si me napisala u poruci, ja sam sjela za tvoje dobro i cibrno. Što ti sjeda s njima radi mene? Ja s Daliborom... Šta sam ti napisala? Pesi, sila, oko moje. Evo me, Melisa, aj majke, ti objasni mi šta ti hoćeš od mene. Što što hoću od tebe? Pa aj mi objasni, vas sjediš jednom guscom na pet stolica i mene zoveš. Ja sjedim jednom guscom. Pa sjediš sa Sendijem, sjediš s Arminom Numanovićem, sjediš s Dalom, sjediš s ovim, sjediš s onim i uvaljujete mene, konstantno mi pravite probleme. Uvaljujete mene preko mojih leđa, se obračunavate, pustite me čovječe, ja više ne znam kud udaram, nemojte se igrati s vatrom. Ali onaj, kako ću ja sjeti sa Sendijem, Sendi u Amsterdamu? Pa bi sjedio sa njim, ti si mi sam rekao da sjedio s njim. O znaš ti kad sam ja sa Sendijem sjedio? Pa nije bitno, sjedio si. Ali ja sam sa Sendijem prije tebe sjedio. Ma nije tačno, nego si bio ovdje kod mene, pa mi poslije javio, možeš misliti koga sam sveo, kad sam s tebe vraćao, sjedio sa Sendijem. Sjedi ti s kim hoćeš, nemam ja problem s tim. Samo mene stvarno popustite, jer ja niti imam veze s vašim problemima, ni s tim što mene uvaljujete, kanite se toga. Pa nemam ja problema u životu, hvala Bogu. Pa ja imam. Evo ja imam i ne trebaju mi dodatni problem. Pa znam da imaš. Znam da imaš. I nemam probleme koje ti misliš, nego imam probleme što sam u situaciju kakvo jesam, ali ne možeš mi ti tu pomoći i završeno. Pa znam čitavo stanje. Ja ti mogu pomoći da hoću. Mogu ti pomoći. Ne može meni tu niko pomoći, ne treba mi ničeja pomoći. Pa mogu, Buna. Znaš da mogu sve kad ja hoću. Ma ne možeš, vjeruj mi. Pa mogu 100%. Više ja tebi mogu pomoći nego ti meni. Mene ne možeš ti pomoći. E, dobro. Samo ja tebi mogu pomoći. E, dobro. Jesi bio kod Zike, kako mi je Zika? Elhamdulillah, što se nisi javila kad sam te zvao? Pa nisi ni bio kod njega. Pa ja bio u zatvor. A bi možda si bio u zatvor, ali nisi bio kod Zike. Provjer malo bolje. O, provjerila sam. Nisi. Što zvala advokata, ono? Kojeg bila na advokata? Ma ne izmišljaj, Melice, stvarno. Sjedi na loptu i ne izmišljaj. Kojeg advokata? Kakvu loptu, Bona? Pa sjedi na loptu i ne izmišljaj. Pa ja nikad iz lopta ne izmišljam. Ma izmišljaš djeteta mi mog. Evo kojeg advokata sam ja zvala. Ali čekaj, što tebe prpa toliko fata vezano za mene, majke? Što ti... Ma koja prpa? Jel ti misliš da se ja tebe bojim? Da ti kažem nešto. Nema čovjeka na svijetu kojeg se ja bojim. Ja sam samo Boga dragu. A što Zika mogu rat, reci mi? Pa ne možeš mu ništa u rat, može tebi Zika. Mene ne može. Nemo me vuć za jezik, ma može, ja ti mogu u rat. Pa eto, hajde ti u rat, meni... Pa eto, nemoj me vuć za jezik i nemoj me tjera da pravim stvari koje nisu ni... Pa ne, neću da ti uradim. Pa da, volio bi da uradim. A provociraš me, hoćeš da nešto uradim. Pa volio bi da mi uradiš. Pa ja bi volila da ti Ziki nešto uradiš. Pa, pa da te satarem. Koga? Tebe. Ne zaboravi da je tamo. A znaš ko je sve tamo? Ma znaš koliko me boli kurac ko je tamo. Pa kažem ti, nemoj. Pa znaš li ti čiji sam ja svjedok? I to mi ga uskali nek dan. Šta? I to mi ga uskali nek dan.
Pa ja mislim da možeš imati problema, ne moraš s Ti, ovima ovdje, ali čekaj, možeš imati ti, problema s ljudima slušaj. čiji sam ja svjedok. Zna, pa znam ja čiji ti svjedok, a ti s drugim ljudima sjediš, koji su protiv ti ljudi za koje si ti svjedok. Nije e? Tačno, ja Ma sam kako sjela to? S Daliborom Lugonjom i sjeću svaki put kad me nazove. U, I nemoj mi samo ti držat predavanje s kim ja trebam sjediti, s kim ne trebam sjediti. Ma ne znam, pa jeba, Šela, ja sam ti rekao, ti kako si nastavila samo izi tim tempom, pa vi ćeš dok le ćeš dogurat. Ma nemoj se ti sekirat za mene. Samo ti za mene sekirat. Sekiraj se ti za sebe. Bo nemam sekiraciju u životu, hvala Bogu, čisti. Pa super, blago tebi. Ja imam sekiraciju u životu i ja je rješavam. Ne rješavam je niko drugi. Moja Šela, šta ima? I nemoj izmišljati stvari. Znači, nisam stvar? Zvala advokata, niti imam razloga da zovem advokata, niti te zika primio. Pa ti govoriš da sam zvala advokata. Kojeg advokata, Bolan? Pa jel ti misliš advokata? Da su zika tebe boli? Pa boji. Imaš ti advokata ti tam. Pa a što ću zvati advokata? Znam da je Fahrija odustao od svega. Ma ko kaže? Ma ja kažem. Ma nisi dobro informisan. Treba čiku platit. Šta? Treba čiku platit. Pa čiku je plaćen i više nego što treba. Brani kuću tu da ti ne uzmu. Poslušajmo, ako toga ti pozabavi. A ovo nemoj se vamo, ti sekirat za moju ti, kuću. Ti se kuću mi su za... mi uzeli, još će mi vratiti sve ono što su mi uzeli. Ma neće, neće. Šela, to ti misliš da hoće. Ma dobro, eto ti si informisan, super, pa ja nek dođu odmah, nek uzmu. Pa ma te... ti ne znaš ništa, eto koliko Ko? Znaš, što mi nisu uzeli do sad kuću. Pa uzet će polako, idu ljudi pa kako, postepeno. Na konto čega? Pa idu ljudi postepeno. Pa nema postepeno, to se uzima u postupku. Pa to polako ide, da ma oni polako biberi. Ma ne može, polako, ti nisi pravnik, ti nemaš pojma o čemu pričaš. Kad se oduzima, oduzme se u toku postupka. I sve što je oduzeto, oduzete u toku postupka. Ne može se naknadno oduzmati. Ja. I nemoj se ni za to brinuti. Imam ja gdje, evo nek uzmu i kuću, ali je ne mogu uzeti. I nemoj se sekirat ni za ziku. Ma ne sekiram ta ženska glava. Ne, ne, ne znam onda što me zoveš, što mi pričaš to. Znaš ti gdje je zika, znam gdje je zika, zika je u zatvoru i bude mu dlaka s glave falila, prvi koji će nas rada bit ćeš ti. Ma ne moš ti do mene doći. Ma to ti misliš. Pa vjerujem da ne možeš. Pa ja sam dolazla i do ozbiljniji ljudi nego što si ti, ti si obični balovac. A to ti misliš. Pa dobro, raspitala sam se ja malo o tebi, ja znam ko si ti. Šta sam, ko sam? Pa nebitno. Pa ko sam reci, eto, hajka reci ko sam. Pa eto, rekla sam ti, obični balavac koji spletkari. Obični balavac, pa jesam se tebi možda predstavio kao balavac? Pa predstavio sam mi se Melisa Behadarević, zonio mi dva cekera, pa onda igrao tri igre, uvlačio me u stvari u koje ja neću da budem učena i tako, tu si mi pokazao svoje pravo lice, tako da ja stvarno ne znam što me zoveš. Ja pokazao svoje lice. Jesi. Pa nisam, sam samo pustio da vidim kako će se ti odnos, kakva ćeš ti bit prema meni i znaš. Ma kako ću bit, bolam, puste mi razgovor, laješ na mene koker. Lajem na tebe. Laj, evo i dalje, laj, do ujutru laj. Pa ja ako budem lajo, neće valjati, ja govorim za tvoje, za tvoje dobro. Ma nemoj dobro. Ti meni prijeti, slušaj me pa sad. Pa ko ti prijeti? To, pa nemoj, neće valjati, ta rečenica ako ja budem lajo, neće valjati. Ponovi je još jednom, pa ćeš ići šta će te snaći. Noste se u pičku matrnu, je to. I taj ko te nagovara, i taj ko te šalje da me zoveš, i taj ko ti govori zika će dobiti 40 godina, uzet će ti kuću, uhapsit će te, hajde dođi ti, molim te, utiči ti, nek me uhapse. Nosite se više u pizdu matrnu i ostavite me na miru. Pa jesam ti ja kriv zbog tog i ziku, jel ti jasno? Pa jesam ti ja kriv zbog tog stanja. Ma zbog kojeg stanja? Pa sa mnom da se ostala u normalnim odnosima je dobro i ja sam ti mogla završiti. Ma kako ću ostati s tobom u normalnim odnosima, bolam, laješ na mene koker. Pa možda ću... Nemoš ti bit pa... dobar sa mnom, donijet mi dva cekere, onda pa... nakon 5 dana Alo, otići rekao sam ti, nemoj i lajat na mene. Nemoj spominjati te cekere i kese, to me interesuje. Moram ih spominjati jer to je naš kontakt, to je prvi naš kontakt. Ma jebe se meni za cekere, ba. Meni pa meni se ne jebe, meni je to ja, drago mi je što si mi donio cekere, pala ti. Ako ti kako mogu odužiti, odužit ću se, ali molim te, ne petljaj se ni
za mene, ni za Ziku, ni za bilo šta. Možeš mi se odušiti, skloni se od tih ljudi, to je to. Ma od kojih ljudi? Ne govorim ti džepa. Ma od kojih ljudi da se skloni? Kojima si na katoru sjedla i pila kafu? Ma nemam ja se od koga sklanjat. Mene kad nazove Dalibor Ugonja da me pita za tekst, imam pravo da se nađem s njim i tačka. Super, ja sam novinar i imam pravo da se nađem. Sutra tekst o tebi kad napišem, pa me ti zovneš, ja imam pravo da se nađem. Pa eto napiš. Duža sam se naći. Pa eto napiš. Pa ne, govorim ti primjer. Pa eto, ja bih volio da je napišeš. Ja kim god sam, o kome god sam napisala tekst, kogod me je zovno da se nađem s njim, ja sam se našla. Pa nisi ti moj tata, bolam da mi ti određuješ s kim što naći. Bolj ne određujem, ja te govorim za tvoje dobro. Pa nemoj ti se brinuti za moje dobro. Ja 6 godina plivam i dobro plivam. Joj, ti se samo nemoj brinuti za mene na način na koji se brineš. I nemoj se brin za Ziku. Jel okej? Okay? Ma nemoj sa šta brin, bo ja sam te rekao. Pa nemoj, pa evo rekao si mi. Ja sam tebi rekao šta mislim i šta je dobro za tebe, a ti vidi sad šta kako ćeš. Ja ne šta mogu pomoći, ja sam tu, ja mene... ti pomoć, znaš. Ma nisi ti men tu, ne moš ti sjed sa mnom, ne sjed, nego nazvat me na telefon, pitat kako sam mogu šta pomoć i onda oti s Arminom Numanovićem i lajat na mene. Možda je to taktički bilo, ne znam šta se spremalo, ali eto.